Stanija Dobrojević ušla je u zadrugu sa psom Pablom. Pablo je francuski buldog i još je jako mali. Ima svega par meseci i veoma je nestašan i željan igre. Danas im je priredio scenu za pamćenje, kada je napravio haos u ekonomskom dvorištu. Naime, on je jurio guske, a onda se sa jednom i potukao. Sve je to bilo veoma smešno i nije naštetilo drugim životinjama, iako je malo falilo da sve preraste u ozbiljan fajt. Stanija je sve vreme vikala, ne Pablo, i pokušavala je da ga odvoji, međutim bio je brži od nje. Kada se sve završilo, odvela ga je na kupanje pošto je sav bio blatnjav.